Veliki pozdrav, Vanja, naravno, dobro jutro i svim našim gledalcima. Kao što se i najavila, u narednim minutima govorimo o radu tehničke škole i još juče smo pokrenuli taj jedan lep serijal predstavljanja svega onoga što pirotske srednje škole nude. U toku je, da kažemo, priprema za, tačnije za sve osnovnoškolce, priprema za novi važan životni korak. Sa direktorom tehničke škole Milanom Božićem ovog jutra razgovaramo upravo o tome. Da li ste najpre spremni za sve ono što vas očekuje, mada ste vi meni malo čas pred uključenje rekli da ste prilično relaksirani, ovo je jedna, da kažemo, već ustaljena procedura, tehnička škola je, i kad ima novine, ona se negde brzo, da kažemo, prilagođava svemu onome što je aktuelno i što negde nameće i tržište i što nameće samo ministarstvo. Tako je, tehnička škola je usklađena sa potrebama tržišta. Mi ove godine upisujemo 6 odeljenja. 3 odeljenja iz područja rada elektrotehnike, elektrotehničar informacijalnih tehnologija, elektrotehničar za elektroniku na vozilima i tehničara mehatronike. Iz područja rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Iz područja rada mašinstva, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. Svi naši profili su 4-godišnji, sem vozača. Praktično se ništa nije menjalo, ako se ne varam, od prošle godine, ili se menjalo? Što se tiče smerova, nema promjena. Međutim, tehničar mehatronike će se realizovati po dualnom modelu obrazovanja od ove godine. To praktično znači da će polovina odeljenja, samo jedan deo praktične nastave u 3. i 4. godini imati u Tigru, a ostatak praktične nastave u tehničkoj školi, a druga polovina od 15 učenika će celokupnu praktičnu nastavu obaviti u tehničkoj školi, koja je isto izuzetno opremljena. Mi imamo i industrijsku CNC mašinu, robotske ruke, opremu za pneumatiku i hidrauliku. Ta oprema se meri u stotinama hiljada evra. Međutim, ipak je Tigar, što se tiče te industrijske elektronike i upravljačke elektronike, mnogo opremljeniji od bilo koje škole. Tako da će deo najboljih učenika imati mogućnost da deo praktične nastave obavi tamo. Kada biste sada trebali da u nekoliko rečenica pojasnite zašto tehnička škola je dobar izbor za svakog osnovnoškolca, naravno, i oni negde sami prave procenu koliko imaju afiniteta upravo za sve ove smerove koje ste napomenuli. U jednoj rečenici ja bih to definisao da je tehnička škola vrlo siguran izbor. Siguran izbor iz više razloga. Prvo, zato što pruža znanja i veštine koje su operativne i koje omogućavaju da to učenici kasnije naplate. Znači, to su vrlo savremena znanja koja mi smo non-stop u komunikaciji sa privredom, sa elektronskim fakultetom, tako da pratimo to što je najbolje, to đaci dobijaju kroz naše školovanje. Drugi razlog zašto treba izabrati tehničku školu je široko opšte obrazovanje. Naši učenici imaju mogućnost da se takmiče iz opšte obrazovnih predmeta i oni to i rade. I u konkurenciji jezičkih gimnazija, što se tiče istorije, sociologije i drugih predmeta, oni su u vrhu zemlje. Također se takmičimo iz fizike, matematike. Iz srpskog smo skoro uvek uzimamo jedno od prva tri mesta u Srbiji. Treći razlog zašto treba odabrati tehničku školu i zašto je ona siguran izbor je mogućnost da naši učenici upišu bilo koji fakultet i oni to radi. Procenat po odeljenjima je oko 80% učenika ide na dalje studije. To varira 5-6% gore dole po smerovima, dok na IT smeru 100% učenika ide na studije. I kad se sve to skupi, onda se vidi zašto je to siguran izbor tehničke škole i to su, da kažem, registrovali i učenici i roditelji, i bez obzira što se broj učenika u Pirotu i okolini smanjuje, interesovanje za tehničku školu iz godinu u godinu raste. Tako da nema nikakve sumnje da će tehnička škola u prvom krugu upisati
sve učenike i da će biti mnogo molbi kasnije za prebacivanje. Ono što je značajno napomenuti je da je od trenutka uvođenja vanrednog stanja i prestanka, da kažemo, nekakve redovne nastave i prosveta bila na jednoj vrsti testa. Bilo je potrebno najpre ministarstvo da organizuje sve od ozgu iz vrha kao nekakva krovna organizacija, a naravno svaka škola ponaosob. Kako je tehnička škola organizovala online nastavu? Čini mi se da je to vama bilo lakše nego možda drugim školama, jer je ovo negde u vašem domenu, u vašem opisu rada. Da, mi smo se snašli za 2-3 dana. Mi smo pokrenuli online nastavu koja se zasnivala samo na resursima koje ima tehnička škola, na platformi koja je vlasništvo tehničke škole. Znači, naša nastava se nije zasnivala na televizijskom prenosu koji je bio održan. Postavljeno je ukupno 150 predmeta. To je bio veliki napor za nastavnike. Učenici su dobili korisnička imena i mogli su da prate nastavu i unazad i da dobiju domaće zadatke i da obnavljaju i da dobiju testove, sve na jednoj platformi. Šta je takođe tu veoma bitno? Da smo mi anketirali učenike tehničke škole i videli koji učenici imaju slabe tehničke, da kažem, materijalne mogućnosti. Tehnička škola je svim tim učenicima pozajmila računare i obezbedila internet. Znači, stigli smo, pedagoško-psihološka služba je stigla do svakog sela, do svakog učenika i svako dete tehničke škole je imalo mogućnost da prati online nastavu. Znači da su svi, da kažemo, ceo proces je nespetano se odvijao? Tako je. Mi smo online nastavu držali po rasporedu časova. Znači, kada naiđe matematika, drži se matematika. Posle toga je mali odmor od 5 minuta i prelazimo na drugi predmet. Znači, nije bilo nikakve razlike u odnosu na klasičnu nastavu. Deci je to prijalo. Profesori su morali da se dodatno angažuju i uspeli su u tome, tako da ja, koliko sam informisan, ja nisam saznao da je jedna druga škola na tako ozbiljan način realizovala online nastavu. Ono što je važno takođe napomenuti, a neki ste dali odgovori delimično u onom, na samom početku razgovora, saradnja sa privredom, saradnja sa Tigrom, napomenuli ste obrazovni profil koji negde učenike od samog početka školovanja u tehničkoj školi usmerava na privredu, na Tigar. Kakva je saradnja sa Tigrom? Saradnja sa Tigrom i sa celokupnom pirotskom industrijom, to mislim i na Tigrove podizvođače, je izuzetna. Jer mi smatramo da treba da budemo servis pirotske privrede i zajedno sa elektronskim fakultetom je uspostavljena saradnja sa Tigrom, gde će tehnička škola i elektronski fakultet biti obrazovna baza Tigru. Mi sarađujemo kroz formalno obrazovanje i kroz neformalno, kroz formalno putem dualnog obrazovanja, putem redovnog školovanja, a kroz neformalno pišu se kursevi koji su potrebni Tigru, koji će prolaziti radnici koji se već nalaze u Tigru, kako bi bili polivalentni. A i ljudi koji bi želeli da rade u Tigru, to bi sigurno bila velika prednost da prođu takav kurs kroz obrazovanje odraslih i da onda konkurišu da rade u Tigru. Ali o tom potom, mislim, sad je tema upis. Da, bit će prilike da upravo pričamo o saradnju. Tako da, kažem, imamo saradnju preko dualnog obrazovanja za 15 učenika. Tigar je jedna od najopremljenijih firmi u Evropi što se tiče industrije, što se tiče programiranja industrijskih mašina, PLC-a. To što učenici tamo mogu da vide, nigde u okolini ne mogu da vide. Tako da se Tigar otvorio prema nama, dao nam je šansu. Mi tu šansu nećemo propustiti, bit ćemo vrlo ozbiljni partneri i Tigar će biti zadovoljan bilo sa našim učenicima posle srednje škole, bilo sa našim učenicima koji idu na studiranje. Jer, ponovo kažem, većina naših učenika ide na studije, ali time Tigar dobija još kvalitetnije
kvalitetniji kadar, je li tako? I na kraju, naravno, da se dotaknemo i maturske večeri, ima tu nekih interesantnih ideja. Jeste i vanredno stanje i kompletna epidemija nas je negdje izbacila iz koloseka, morali smo da se prilagođivamo nekim novim uslovima života, ali i pretpostavljam da sada malo uz određenu bojazan se organizuju veće okupljanja. Šta je ono što je novina što se tiče maturske večeri? Mi smo dobili dopis da možemo da organizujemo matursku večer i po tom dopisu smo i postupili. Znači, ja sam dozvolio organizovanje matursku večeri. Šta je tu novina? Naši maturanti su prvo samo inicijativno i jednoglasno odlučili da matursku večer proslave u majicama, a da uplate donaciju našem sugrađinu koji ima cerebralnu paralizu. Ja sam jako ponosan na taj gest učenika, a i ponosan sam na razredne starešine i na sve profesore koji su uspjeli da u ovom vremenu kakvo je otrgnu učenike od svih loših uticaja, realitija i da od njih naprave dobre ljude. Što je veliki uspjeh. Napravili ste dobru osnovu, je li tako? Oni će se nadograđivati. Da, znači nije nemoguće otrgnuti decu od svih tih negativnih faktora, samo treba biti sistematičan i to se dešava. Naši učenici su mladi, naši maturanti su mladi, plemeniti ljudi, puni znanja i pred njima je jedna lepa budućnost. Hvala vam, gospodine Božiću, na ovim informacijama. Naravno, mi ćemo i dalje pratiti sve ono što je aktuelno u tehničkoj školi. Hvala vama. Čuli ste, poštovani gledalci, šta je ono što tehnička škola nudi u novoj školskoj godini, koji su to smeru i koji profili. Ja vas još jednom podsjećam da u pirotskim srednjim školama ima 572 mesta za svršene osnovce koji se sada pripremaju, koji su se verovatno negde i opredelili, možda negde finese odlučuju, ali eto prilike, ako nisu odlučili u potpunosti, u narednih dana, da kažemo, do kraja definišu koju će školu upisati.